Vidiš, moja jagoda, rode su čudna bića. One izaberu jednog partnera, sa njim žive, izrode mlade, prave zajedno gnezda, putuju. I ako slučajno, a to nije retkost, neko od partnera ugine ili strada tokom tih selidbi, rode ne traže drugog. Rode, moja jagoda, ostanu same i tuguju. Tuguju za svojim partnerom. I bez obzira kolika je ta tuga, one lete i trpe. Trpe, moja jagoda. Dobro jutro, Džezeru. Na jednog šlomu. Lako noć, Dejveru. Ali dugo čekaj. Dugo je kratka reč. Izvinite. Dobro, gde si, čoveč, ispadoče nam oči čekaj. Gde si, Švabica? Ja, Švabica, kako mi lepo tepaš, uvijek se raznižim. Kako ste, momci? Nikad bolje. Zoran je konačno dobio stan. Pa lepo. Kako si ti? Reci svojim drugarima. Nešto si otišten. Ja očitate me kao bukvar. Ugonima se. Ugonja, a? Ali možemo mi neko pomogati? Samo nemoj lovu da nam tražiš. Ma niste, ono, standardno. Dugujem neke pare i izgledat će da me tuku, znaš, ako to ne vratim, tako. Si već i tu istim problemima. A emotivni problemi? Žene, devojke, brak, to? Ne, ja to ne računam. Taj problem je stalno prisutan. Pa ja se ne sjećam kad sam se ljubio s nekim, kao li... Mi se ljubimo stalno. I volim. Vidiš kako se to radi. Ne zaboraviš. Lepo, baš lepo. E, gde si, druže? Šta vi? Šta vi? Pusti me u pičku materinu, letim sinoć do onog Duleta Pacova, znaš. I priđem da ga pozdravim, znamo se onako, mislim, kapiraš. Priđem ja, sve isto kao sad, ja i ti ovo, razumeš? I drž, ne daj, vam te. Kad? Skoči čovjek da me bije, bre. Odvali me od batina. Pa vidi, bre, šta mi napravi, ko da me ceo voždovac tuko. Ma jebaću mu ja mamu, ne zna on ko je lepi, razumeš? Pa ovaj njegov klipan, Einstein, jebem ga u ime da ga... Jebe me, razumeš? On me je spasio, on ga je skinuo sa mene. Jebo mi je, milosnu majku. Vidi bre, brate, šta mi životinja napravi od faca. Sad sam ko čovjek slon, šta da ti pričam? Idem ja malo, moram da legnem, znaš. Ajde, lepi, ajde. E, Aco, kaži Švabi da se pripazi malo, hoće budala i njega da bije. Juče viko da će da ga polomi. Kad je to bilo? Kad je bilo? Pa sinoć je bilo. Nije bilo pre mjesec dana, vidi me na šta liči. Juče kod Patka, sinoć. Ajde, obavezno mu reci, nek se pazi budale. Laš? Ajde. Ćao. Ajde bre, javlja se. E, Krljo. Je li tu Švaba? Daj me ga. Izvinjam se. Ekser te zove na telefon. Dobro, kažemo da radi. Kaže odmah. A recimo da dođe. Hoćete popijete nešto? Može, isto. Ček. Nemo nešto ozbiljno. Ili ima šampanjac? Vi mislije. Šampanjac samo i služi. Mislim da nema, ali pogledat ću. Šampanjac, slavite nešto. Idemo u Amsterdam. Da se uzmemo. Sad ćemo biti i zvanični partneri. Kad idete? Sad sledeće nedelje kupili karte. Tamo to može da se uradi. Da, oni su to prvi uveli. Pa jasno, ako možeš kupiš gudru i kurvu, misliš što... Ej, stvarno si seljak. Kako to veze ima? Pa ne, misliš se kao, znaš, ono, znaš, slobodna je zemlja, slobodno. Možeš slobodno raditi što hoćeš. Trebaju nam dva lepa prstena. Dve burve.
Samo nemoj nešto, nešto da bude... Nešto da bude nabuđeno veliko, nego fino, elegantno i nemoj, molim te, neki lažni. Čovječe, šta ti je, pa ne bi vas radio, vi ste mi dragi, stvarno. Destruke, vidjet ću šta ima, pa ću da vam javim. Kjebem li ga, samo sam ovaj našao. O, šampanjac, široko, široko, dobran, gospodo. Kako ste, šta ima? Evo, ima svašta. Pa, lepe stvari se dešavaju, moj prijatelj. Dobro, bar da je nekom lepo ovom gradu. Svamo, ajde, čanom. Ček samo da popijem. O, nema, čekaj. Prijatelju, ovo ti je moje iz 92. Obulom da ono koša 300 funta. Ma, otvaraj, neka košta šta košta, jednom se ženim. Hoću reći, udajem. Ko se bre ženi? Iz Vranča. Pa, gde to ima? U Amsterdamu, bre, seljaci. Treba burme da im nabavimo. A nema problema, ima dule neko zlato, može zlato. Može zlato, mi ćemo damo kintu, a vi nađite nešto, neku dobru šemu, da nas ne dere ovi zlatari. Ej, bez brige, vaša lova, naša briga. E, srećemo. Ako je tako, Krlja časti šampanjac. A, stara škola, Krlja je, vidi se. Ajde, sastanak, ajde. Evo. Šta je? To ste nevješ kad te ja zovem. Čovječe, ako te zovem, znači mi trebaš. Ako mi trebaš, javi se. Javi se. Pričamo o poslu. Ma ko poslu ti pričam? Kako ti poslu pričaš? Ako te ja zovem, znači da je hitno. Pa šta je leba ti toliko hitno? Pa hitno je da Dule Paco priča po celom gradu kako će morati da te polomi ili mu ne vraćaš pare. Čim to priča pred drugima, znači da će morati da uradi. Što znači moramo vratiti pare do ponedeljka. Prodaješ auto. Golf? Neću ja prodam. Kako ćeš vratiti pare? Ne znam kako ću ja vratim pare, vrate, kola neću da prodajem, jebo. Čekaj, znači da ratujemo zbog dana? Ma boli me kurat, vrat, ako krene na mene, roknuću ga, odrobijeću. Ja sam, što će pre toga onda pošalju njegove buldoge, ti masakriraju Kevu i Ćaleta. Ti zapale gajbu. Treba, ti znaš da ću ja budem tu ako on krene. Znači te gostim sama, treba da ti objašnjamo da... Ja se kačemo zbudala. Ti miš da je meni lako gutao sva na njegova stranja, prelazi preko svih pizdarija. Znam, brate, evo te, šta hoćeš da ti kažem? Pa nikad ga nisam vidio ovako, znam ga ceo život. Vrate, ako skupim pare, vratit ću mu kola, neću ja prodam i tačka. Koji će meni ovo kuraci? Opa! Opa! Ajde, momci. Puče 300 funti, ja? Vidi, ajde. Da staje. Ajmo, živjeli. Ajmo, živjeli. Ajmo, švabo, idemo govor. Ne, ajde, ekstra, ti se pometi. Ajde, valjda, možda sklopiš tri rečenice. Dobro, evo ovako. Tup, tup. Jen, jen. Glupa je fora. Dobro. Htio bih da poželim mojim školskim drugovima i našim prijateljima ugodan... Boravak u Amsterdamu. Boravak u Amsterdamu i da im bude sve kao što su oni. Žive srećno i dugoveče. I da živite srećno i zadovoljno do kraja života. Živjeli! Ajde, živjeli. Živjeli. Joj, Bola Hasu, izvini, ja zaboravim da ti kažem, došla ti mater iz Ardovića. Ajde, upadite, sedajte ovdje. Gde si, Krljivo? O, gde ste, momci i devojke? Šta radite? Znači, tako se zarađuje kinta, a? Ljudi rade, a vi šikate. Dobro, opa, šampanjac, lepo, lepo. Gde si dole, otko ti? Bravaca, evo, došao. Ćao, dobro. Došli malo s prijateljima, proslavimo neke poslovne uspehe. A šta vi slavite keveti ili keve vam, ne znam kako je gramatički pravilo. Brato je rođen. Molim? Rođen da nam, našem bratu. Jel? A zar to nije sestra? Krljo, pitaj šta piju. Šta piju, cenjena gospoda? Aki, šta pijemo? Devojčice su na kokiški, njima ne treba ništa. Ajde, Aki, napravi nam par linđi da počastimo našeg brata Eksera, zvani Aca Vranac. Jel, Aca, znaju ovi tvoji zelenbaći kako su te zvali u domu? Ja i Aca smo domci, to nam je i život i fakultet. Ovdje jedino ima Einstein više škole od nas. On je završio Mitrovicu. Dule, nema, molim te, banuće neko, zatvorit će mi kafanu, brate. Ej bre, Krljo bre, šta ti je, neće niko da vidi, Aki samo pravi. U ostalom, ja sam ovde bre, upravo u odborbu. Daj nam onaj, kako se zoveš, ono što vi pijete, onaj šampanjac. Pa nema više šampanjca, to je... Dona Zoki za rođenu. Jo, znači za nas kita, a? Dobro, dobro, donesi mi onda onaj džek, ali najskuplji, onaj i sve što ide uz to. Sliši. Ah.
Daj, šta ste se učutali? Ajde, malo zezanje, ovo ono. Ćao, momci. Ode nam slavljenik, to je slavljenica. A šta? A šta, jel drpe, a? Jok, ti si je. Babo, odi malo sedi s nama ljudima, ima i devojaka, ako ti ne smeta. Jeli, dečko? Što se ti družiš sa pederima, a? Ne druži se on, ja se družim. Jeste, ekser ti je stara pederčina. Grljo, ajde više o kozi. Evo, stiže. A kaži mi, što se ti družiš sa pederima, a? Dule, ovaj mali ti je mnogo znatiželjan, a? Jeste, to mu ja kažem. Malo sam ga poveo u grad da se čeliči. Upali smo u skup. Pedera, brate, Dule. Gej parada, burazir. Prvomajske. Uranak, brate. Uranak, to, brate, to. Aj, živjel. Aj, živjel ti meni. A, to, stari druže. A što mene preskačeš, brate, a? Jel to neka pederska fora, a? Uf, ekser ti je pun takih fora, je. Svarno sam te preskočio. Zvijeni, brate, nisam provalio. Te pridržim. Pridrži slobodno. Mamu, jebe malu, slomio sam prsti. Moj nikad imaš kafanu. Kafana je robija. Na ovo mesto ne nosi ime mog pokojnog burazera. Davno bi ja napustio ovaj klub i sve. Ovako, čoveče, kako? Ne smem. Ti znaš da ja ponekad ujutru sedim sam, čitam novine i tačno osetim da me gleda. Kod je tu? Kod je živ? Pogledam na ovu njegovu fotografiju na zidu. I lepo vidim kako se smeška. Vidim da mu je drago. Drago mu je što sam još tu. Što ste vi tu. Što ljudi i dalje dolaze, nisu prestali da se skupljaju posle one nesreće. Posao ko posao. Nije težak. Ali... Jaj, ljudi su teški. Kako su ljudi teški? Kako, kako? Pa dođe budala, napije se, nadrogira se, napravi mi krš i lom i ja šta ću? Ja sve sa osmehom. Pa da, napravi me na poslednju budalu. Osmeh. Najebe mi se milosne majčice. Uvek osmeh. Polovi celu kafanu, osmeh. Mislim, jedino ako si ti neki čovek ljiga. E onda u tom slučaju je kafana kao stvorena za tebe. Pa onda ovo jeste posao stvoren za tebe, batice. Švabice, ništa ne razumeš. A ne, evo te, gledam i tebe i eksera, kad dođe Dule, sine, igrate pipirevku. Ko je bre on? Koga jebe? Alo, dečko. Ti vrlo dobro znaš da je ekser završio sa Duletom da mi čuva leđa. Da nema ovih njegovih u opštini. Ovaj klub i ovaj prostor davno bi bili ružna roze zgrada sa jedno 2800 stanova manjih. Sa Duletom se ne bi razgovarati na drogira. Pa to, to, inženjeru, lake struje ti ne samo da dobro udaraš, nego si i pametan, imaš mozak. Dobri su, aha. Dobri su. Nije neka Duletova legura, a? Ko je muška, ko je ženska? Da čekaj, ima i pečetar, ima i ovo. Ima. Muška ženska. Pa mislim, pa... Ovojice su muškarci. Pa lepo je. Lepo je, brate. Lepa je kutija, je. Dobar dan. Je li neko umro? Nije.
Si gladan? Nisam. Pa dobro, ajde, ajde. Šta je bilo, dragi roditelji? Gde ona vika, galama, onaj prepoznatljive uvrede? Ja, ne šegači se tu, nego jedi. Šta je bilo u sudu? E, to će majka ti kaže. Jedem da čitam novine kao sam normalan svet. Šta ima za ručak? Nešto sam zbrčkala na brzinu, nije hteo da odemo na pijacu u povratku. Kaže, na pijacu se ide rano ujutru, a ne u dva popodne. Samo slepci idu u dva popodne. Šta je bilo u sudu? Ne pitaj. Dobila sam kuću. Zadivljeni smo ovim nebeskim pričevima. I to od kad je sveta i veka. Daj mi javu. Izvolite. Da li još nešto želi vaše visočanstvo? Pitaću ga. Nema potrebe, pitaću ga ja sama večeras. Obećavaš. Znaš, mislim da je baš dobro da Peđa ode i da pogleda tu kuću. Da znamo na čemu smo. Zar nismo rekli da ćemo da uzmemo advokata? Aj neki da idu. Ej, ne gledaj. Posle, ako se nešto desi, nemojte mene da cimate. Šta će da se desi? Ne znam ja, ne znam. Ne znam i ne želim da znam. Ne, lepo smo rekli, uzet ćemo advokata. Ne, ti i tvoj sin ste najpametniji. Aj, znam ja već. Pa samo idu da vide, da vide. A ja ću sutra lepo da odem kod tetka Smiljke, da pitam da li ona zna nekog Tozu, Svetozara Tozu Stefanovića. Čekaj. Kako idu? S kim to ide? Nije da su ni mekserom. Pa nego s kim će? Taj mali je sposoban, je. Može da mu se nađe pri ruci ako mu nešto bude potrebno, da mu pomogne. Pa šta u ostalom? Oni su drugari. Ne. Lepo će oni, ekser, ma. Ne, njih dvojica će da vide. Treba da povede nekog iskusnijeg. Ne ekser. Samo će da upadne u probleme. A, oca se nije setio da povede. Ne. Daj. U ponedeljak, a? Da, u ponedeljak. U ponedeljak, preko tog advokata, razumeš, dajemo kuću na prodaju. I to ću kažem u Duletu. Razumeš, čim se kuće proda, on dobija svoje pare i... Ako neće čeka? E, jebi ga, ako neće čeka, onda... Ne znam, nek me lomi, nemam pojma. Ko je te Toza? Ne znam, čoveče. Izronio čovjek iz mračnih dubina je. Znaš, kogoda je, ono... Zahvalan sam mu za kuću, majke mi, i u moje i u Radmilino ime. E, nije to neka zajebancija? Pa to idemo da vidimo, razumeš, jebo. Tako je neka zajebancija, ono, nekome ću da jebem kevu je. Ako nije, izljubit ću ga. Misliš poskubno? Nema tu ekstra nikakvog humora i evo te čovjek i umru. S koji ti je to faza? Poskubno se lječeno. Poskubno, po smrti nečije. Posle smrti. A, po mandrkavanju. Po otezanju papaka. A, načitani ste ekstra, načitani. Nema dve godine difa. Osjeća se.
Ajde kod Rutavog, a? Ma da li se normalno? Ajde bre, krstio se, on idemo na pola sata, javimo mu se i... Ma gde u tu gužu da idem, da li se normalno? E, nemoj ti da zajebaš sad, da zaglaviš noćas pa ne možeš da ustaneš, ujutro spavaš do 12. Neću, brate, idem ono na pola sata, idem da mu se javim. Nije ni meni, ne. Ajde idem. Ajde. Evo, pička si. Ajde, čao. Smrdi na duvan. Gde si sinoć bio? Pa mogu si barem danas da dođeš na vreme. Ajde, ajde, ustaj, nećeš dobiti tu tvoju mlazmu. Nije mlazma, nego je plazeko. Dobro, ajde. Znaš da sam bila kod tetka Zminike. Ajde, nemoj ponovo da dolazim. Neće da vozi. On je još pijan. Ej, smrdi na alkohol. Ko zna na šta još. To što oni konzumiraju više niko ne može da povata. Pa gde si ti bio? U lovcu kod Dragana. On zna nekog dobrog advokata. Pa, rekao, hoće da nam pomogne. Da, ti, taj tvoj Dragan. Evo je tako. Dragan je sposoban čovjek. Dobro voli da popije, ali... To je u granicama. U granicama, ma nemoj. Pije već 40 godina svaki dan, ali u granicama. Pije, ali i mezi. Pola tog alkohola ne ode u krv. Pola ode na varenje hrane i to mast sve razloži. Znaš da sam bila kod tetka Smiljke? Nisam, senilan znam. Šta kaže? Da. E, koliko je sati? O, pa davno je prošlo podne. Pa što pitaš? Zna se kad je tvoje vreme za dizanje. Kaže Smiljka da se ona uopšte ne seća nikakvog Svetozara Toze. Zamisli. Bio je neki Stefanović, obučar. Ali on nema nikakve veze sa ovom. Onda mrka kap. Ako ta baba vračara ne zna, onda niko ne zna. E, daj Srk. To je moja žolja. Dobro, Srk jedan. I? Pa eto, gospođa se zove Ružica. I ona stanuje, ne znam sad, da li u toj kući ili tu negde. Znači baranda. Jeste, baranda. I to je... Promuvajte se tamo malo, prošetajte pa nazad. Pa da, trebalo je možda ipak da ustanete rano ujutru, pa lepo da odete ko ljudi. Dobro, brek, evo, pa to je 45 minuta odavde, ja sam za 2,5 sata nazad. I vozi pažljivo i nemoj da se svađaš sa seljacima. Treba neko te probode bilom, a te tresne sekirom. Ništa, samo baci pogled iz kola i ići, natrag. E, a daj neku kintu za benzin, a? Pa imaš tu u koverti nešto sa malo sitniš ostavila. E, moj sine... Tvojim godinama ja sam izdržavao celu familiju. Imao 10 godina radnog staža Majkoviću. Dobro, Majkoviću. Aj, zdravo. E, sprda se sam, čuva šta je rekao? Ajde, pi tu kafu. Majkoviću. Komšinci, dajte jednu dopunu za 064 od, evo, za 320. Ne, ne bude, evo, 120. Sigurno? Da, 120. U stvari, dajte. Evo, 100 ne bude. Da. Koji broj? 064, 147, 2525. 5. Kako ste vi, komšinici? Radi se, komšija. Ne pregledaj, devojko. Zdravo.
Dobar dan, gospodine. Ovo vam neću zaboraviti. Neće da upali nešto, ne znam šta mu je. Zelo, sećate se. Ekseri, ti je mazno ono dve reči, a? Ne lupaj, znam dete godinu dana. O, pa i vi se poznajete, ja? No. Vi mnogo znate čekaca, vi ste jedan veliki vrak. To ti je platina, čoveče, znaš ono, bakar, zlato. Platinska aj, pa, dugma? Pa da. Ma ne lupaj. Ajde, probat ću ja. Ajde, da ja nešto diram ovde, da čačkam, a? Ne diraj ništa. Dobro. To je nekako, znaš, suv je zvuk, nije dobar. Nemoš da zvuk. Ide. Koroda. Ko šta? Koroda? Kolega Vrancov sedi jedan. Gde se seti rode jeba? Nisam ti pričao. Juče ja sedim na kupici. Gle napred. Sedim i... Gledaj napred, jeba. Gledaj, brate, šta moraš da gledaš u mene? Kako me maltretiraš kad vozim, jeba? Drži volan, jeba. Koji ti je, jeba? Hoćeš ti sedi, vozi, jeba. Šta ti je? Slabo, koji ti je kurac, pa? Čovječe, ja dobro vozim, nemoj da me maltretiraš, jeba. Samo gledaj napred. Gledaj napred! Gledam ovim, kako se zove, taj periferni vid, jeba. Gledaj, stojim ovako i vidim tamo. Da, bro, nemoj me zajebaš. Pa šta je bilo na klupi? A šta te boli kurac? Što si nadrkan, čovječ, ako si nadrkan, nisi treba da kreneš, evo te, ne trebaš mi takav. Ne, pustim samog te rastrgnu, sviljati se tako blazo. Evo te, ti ćeš da me braniš, ti Rodoljub, si neko njega da slušam, evo te. Drži, volat. Te gledaj napred, te vode, bada... To voziš tako brzo, evo te, šta, te žuriš? Šta brzo vozi, brate, normalno... Pa, znaš da imaš pandure na svakom koraku, šta da te zoveš? Nema, brate, vidi livada, evo te. E, magarče. Šta će sad? Šta? Šta, nismo ništa. Možda smo išli 140, jebate. Ti rad? Isprave, molim. A vidim, niste ni zavezani. A izađite iz auta. Ili imamo nešto kolim? Nemamo, imamo. Šta imamo? Pa imamo i parfeme i jakne. Da li si ti normalno, zašto nisi izvadio? Pa da ja ne mogu tu kuću da držaj, Rodoljub bi me ubio. A ja ću ti ubijem pička ti, matera, dve iste jakne imamo, dve iste. Pa šta da radim, čo? Ajde, izađi na ovaj gdje se domuđevamo, idiot. Tam iš 740, dajte mi proveru za vozilo. 2G, 398, 6, 7. Evo moji golubova. Pa di ste, dečaci? Jeli, kuda tako brzo? Se nije neki smrzo, a? I otkud vam ta brzina, ej? 96... Oma tri! Oma tri sa on šklopocijem. Pa nije to šklopocija, druže. Nije, priznajem, nije, ajde. Ali je blizu, priznaj, druže. Pa dobro, malo ti je stariji model. Ej, nemoj da mi diraš auto. Dobro, pa čovjek je emotivno vezan za svoje vozilo. Uostalom, to je preduslov za uspešnu i bezbednu vožnju. Nek da vidimo mi suštinu. I znate li šta je suština? Suština, pa... To je... Ono nešto što je sakriveno. Blizu si, ali... Šta kaže kolega? Ne znam, nešto glavno, nešto iznutra. Tako je, iznutra, to je suština. Da vidimo mi šta je iznutra vašeg vozila. Razumete? Otvore gepek. Otvoren. Evo vidiš, suština. Evo. Gucki. Gucki.
Šta još imamo ovde? Nožne jakne, dve identične. Vi ste reći da su vaše, tako? Jesu. Uči glupo, ali stvarno jesu. Pošli smo na selo, pa ako zaladnim, ali... A jeste, logično. Pravilno razmišljenje. Ništa, ajmo mi sad sve ovo lepo, pa kod sudije za prekršaje. Druže, nisu naše. Jedan prijatelj nam je dao da pričavamo, pa ostalo u kolom. Idemo kod deke mog. A, kod deke? Pa da, on je na umoru. I evo, idemo u Barandu, možda možete da nam pomognete oko adrese. A, ovo je pisala neka fina ruka. Jeste Keva, moja mama, majka. Piše ovdje količina novaca. 4200. Lepo, lepo. Verujem vam i vama, kolega, verujem. A znaš da ste mi delovali sumnjivo kad sam otvorio gepek i kad sam vidio onaj gucki? Jeli? A ovo mi je dao taj gucki, majke. Papiri su u redu, ali ističe vam saobraćajno za 15 dana, da znate. E, hvala. E tako, sad da vidimo šta smo imali. Vozili ste 96,3. Da, a ovdje ograničenje 60. A niste bili ni zavezani. Hoćete li da pišem kaznu ili ćete platiti u gotovom? Koliko je na licu mesta? 4200. 4200. Evo. Evo račun. Evo, kolega, hvala. Hvala vama. Evo vama koverta, izvolite. I lepo vozite i polako. Jeste. I sporije malo, ima tamo jedna patrola. Ima patrola tamo. Brate, koliko je sati za glavi smo. Ujeo. Znači, se vratimo, a? Vi, brate. A? A guma je, brate. Imaš rezervu? A imam u pičku, mate. Dizelicu? Nemam. Kako nemaš dizelicu? Pa nemam, nisam ja. Ovaj vulkanizer jebi. Pa šta radimo sad? Pa ne znam šta da radim. Kopirat ćemo neko, staće neko, hajde. Dobar dan, momci. Šta je, puče guma? Puče, deda, aj vozi. A imate rezervni točak? Imamo rezervni točak. Ima. A imate li dizalicu? Imamo kurac. Pošto ovaj genije ide na put bez dizalice, pička li ti materina? A mogu ja da vam pomognem? Gde donesem samo, evo. Šta je? Pa ima tu benzinska pumpa 2 km odavde na glavnom putu. Pa mogu ja da donesem dizalicu, samo ne mogu s ovim povrći. Dobro, ajte mi to da vam čuvamo, a vi nam donesete dizalicu. Nemo što tako. Dobro, čekaj, ajde, kupit ćemo ti mi to koliko košta. 30 vrića. 30 vrića? 30 vrića, pa samo 30 vrića. Pa šta ti je ove šargarepice? Pa prvoklasna šargarepa, evo rotkvice. Dobro, čekaj ovako. Evo ovako, daćemo ti 1500 dinara. A 1000 još kad nam doneseš dizelicu. Može, sine, može. Voli deda i dinare. Voli, a? Voli, voli. Aj, nosi to u gepek. I daj tu rezervnu gumu, da vidim kakav je. Evo. Hvala, dete. Niste vi seljaci mutevi, a? Mora se od nečeg živiti. Ne, vidim. Šta je to, idi u pičku u matriju, pa šta je to? Pa šta jebi ga, kako da idemo s tih govneta? Pa nemam pojma, nisam ja vulkanizer. Pa jedan. Mogu ja i gumu da potera, samo što će ovi tražit tamo, znaš. Dobro. Evo ti još ljudi, nare. Nego da me zjebeš. Ma ne, nikako. Kako da voziš to? Pa može, čekaj, deda, vam. Sve. Jednom je deda vozio i vreću od 50 kila. I babu na njoj. Ajde, eto, nemoj vi. Da nas zajebeš, deda. Ma otkud bi ja? Pa deda je pošten čovjek. Ajmo, nemoj. Dobro, ajde, noći ćemo ovdje, ajde. Se ne vratiš, naći ću te materiju, znaš. Evo mene, oma! Pamtio sam ti bicikl. E! Vidi. Deda! Maturi! Koliko je rekao, 2 km? Pa tu, kaže, do glavnog puta. Živ! To je nikad neće stići. Aj, probajmo točak jedan za Beograd. Kasno je sad, a? Mene dolazi još. Da stignem sad od te Barande, makar išao peške.
Ajde, brate, ajde. Vodi preko polovine. O, kakva intervencija golmana Mrkvića. Ija! Što pa nije gojio? Pa nije čoveš. Ma da, ne, švabane, serebre. Evo ti celog života lažeš. Evo ti ponovljeni ste. Nemoj. Ko je? Pa daj, nemoj, te fore. 6-2. Odmah, 6-3. Jeba. Celog života ti popuštam. Šta? Se mi zgubio koncentraciju. Pa, tvoj problem. Švabo! Evo ga deda, ej! Švabo! Deda! Deda! E, deda! E, vidi! E, si, deda! Cipa, e! Pazi! Pazi, jeba! E, dobre! Pazi, bre, čovek! Pazi! Alo, pičko, jeba! Dobre, jedan, bre, idiote! E, normalni! E, deda! E, si, čoveče! A? Jedva sam izdržao. Bravo, Deko, bravo, Deko. Evo, gumu sam sredio. Dizalicu su mi jedva dali. Moramo da je vratimo. Evo ti, šta sam dužan. Hvala, sine. Čast za pretrpljeni strah. Hvala ti, sine. Ne smo te dogoli, čekaj. Jeli? A? Odakle ti lova je? Razbio sam posljednjih 100 evra. Ste kupili nešto? E, hoću nešto slatko, a? Da sipam. Nemoj. Da ti operem šajbu. Nemoj, nemoj. Hvala ti. Jeli, dečko? A? Dođi da te pitam. Znaš gde je ova baranda? Baranda? Da. To ti je... Ideš jedno kilometar. I onda dođeš do skretanja za opovo. Tu skreneš i ideš do prvog sledećeg račanja. Da ti operem šajbu? Ne, ne, ne. Nećeš, dobro. E, a što nećeš? Daj da ti pričam i perem. Nemoj da mi pereš šajbu. Okej. I šta kažeš na tom račanju? Na tom račanju imaš znak za barandu desno. I idi desno. Ima znak, znači piše desno baranda, jel? Da. Super. Si kupio nešto slatko? Ma jebalo te slatko. Daj mi lovu, molim te, daj da kupim nešto. Please, neki one moje. Kakav si, ko beba neka, jebalo. Daj. Ajde, dosta. Dečko! Izvini, molim. Znaš to selo baranda, kako se dolazi to? Baranda? Da. Oš ti operem šajbu. Operi. To ti je, ideš jedno kilometar i onda imaš skretanje za opovo. Na račanju imaš znak za barandu desno, ali nemoj da ideš desno. Idi levo. Čeče, znači ne idem kako kaže znak, nego levo? Da. Da. Što je dobar put, vrete, a? Ovo je dobro za kamenu u bubregu. Ovo im je novi, ovo treba dolaziti tenko. E, evo ga. A? Ovde tu mi je rekao čovjek pod znaka, bit će znak i idete desno. Ne, brate, levo. Šta? I meni je rekao, nemojte da idete da pokazuju znak, nego idete levo. Šta ti je, bre, šta lupaš, čovječe, li ima znak? Idi, brate, desno, rekao mi je, bre. Nisi ga razumeo, pošto si naglov od preteranog spavanja. Rekao mi je, kad dođete, piše desno baranda, da idete levo kroz ovaj. Jeste ti saobraćajni inženjer, piše desno, brate, idi desno, nemoj da izmišljaš. Šta se kao, piše desno, ne, mi ćemo da idemo levo, kao prevarit ćemo znak. Idi, brate, piše dobra, baranda desno. Dobre, ne seri, desno. Desno. Pa idi desno, ne piše. Šta je ovo? Šta je ovo? Ajde. Ne izlazi, bre, gde ćeš? Desno! Pa jebalo te desno! Šta sad radim?
Vidi šta je ovo, močvara je. Pa jebote ti šta, pa rekao sam ti da ne idemo po mraku, jebote. Uvijek to da im ne pička ti, matra, ostavit će cijestu. Jadi govna, jebote, po danu kura sad se ništa ne vidi. Lepo ti kak... Ajde, ajde, kurac moj, ajde. Stavljaj, avoga. Lepo sam htio da odemo sat vremena, prošetamo asfaltom, da idemo kuću, da imamo... Pa noće, nemoj po noći da idemo. To si spavao do jedan. Pa kurac kakav spavao. Zadnje napolje, sad nađe neko da ću poču. Zadnje napolje. Pa te jebote, zadnje napolje. Pio je znak. Zadnje napolje. Pa pio je znak u desno. Živo blato je. Pa upadne živo blato, da Bog da ne izašao nikad. Nema nikog, jebote, kao da je napušteno. Sam probao da ga... Izvini, šta ti kaže? Pisalo je kao desno baranda. Okej. Okay. Šta ćemo? Pio. Ajde, ne znam. Dok ti pio, legend? E, ne, mi se vrtiš, bolje se. Pa bravo, Aleksa, čovječe, ti si stvarno... Pa bravo, pravi si šmeta, čovječe, Lalvero, majstor. Bravo! Eka se, legendo. Blato suda. Lako nas. Blato oko nas, iz daljine jedva čujemo, dopire moj grabadas. Blato suda. Verda džinđinja, sve je dunja. Gledanje serije omogućila vam je Hypo Alpe Adria Bank. We'll be right back.